Omršavit ćeš jedno... 100 kilo. Ma da fino si građan za tu težinu. U, baš fino. A jel ti znaš ko sam ja? Znaš kako se zove? Pa kakva lumenka. Dovo jedna. Služi me ovako. Ja sam Ruth Stanislaus. To je moje... Svaka čast. To je moje umetničko, kreatorsko ime, razumeš? Sada? Čuješ? Uzela sam tvoje ime za prezime, a moje sam malo skratila. Samo je jedan planinski stočar mogao da nazove ćerku Rune. I snoge se krsti, i snoge. Hvala! Ajde, Jelenče, dušo moja, kaži ti ovim čobanima, izvini čala, i ovim seljacima, kako se gospođa Monikretor zove? Dragi čobani i seljaci, dakle, Rumenka se sada zove Ruth Stanislaus. Princezo pašnjaka danas dobro škoti. Ne, zaklinuti se nećeš danas. To ne kaže. Se ja pitam, ja... Milovići! Ačeru! Gospode! Gospode! Ti mali, ti što se opamo? Ljudi ga. Pa ne mogu da te... Muškarčine moje. Ja ne bih želela da imam, tati, ja prezirem nasilje. Ma... AAAAAH! Šta radite to? Kažeš, nemaš oružja? A šta je ovo? Pištolj! Pa dobaći te i kratko trzeni. Si opasan ti, mali, znaš? Aj, sedi. Majko mi je mi jebe! Stanislave, spati mu za novu godinu katovan dinamita ostavila. Ma ne bre, ja ću lično da odim dole, detonirat ću se i eksplodirat ću! Odakle vam ratovsko oružje, govori, ali! Poslao Marko iz Amerike! Tako da ću dakle povezali se sa inostranstvom, a? Ma! Njega smo uputili na krovu lifta, ja sam stakao akciji. Počinje tišina! Sad vreme da bude tišina! Šta mi gledaš? Mnogo si lepa! Ja se tebi izvinjam, sine Katice, ali počinje ova serija o Đorđu. Ja od svih serija i od Sulemana više volim serija o Đorđu. Ja njega kad bi vidio. Evo sad, kad bi ga vidio. Ja, mene bi strefila srčka, ja bi odmah dole pačio. A sad tišina! Ište mali, ideš sa mnom u kupatelo, malo ćeš ti da radiš. Znate li ga da propere ono što ti godinama nisi prava? Jel? Da. A ko vas je godinama pravo i oblačio, jeli? Ko vam je sašio i kreirao ta divna odela koje nosite, a? Zahvaljujući meni, ko vi ste najelegantniji, najukusniji odeveni u celom soliteru. Jesi vidio čalo ne pove ima u tom? Ja sam matur i mene moda davno. Jesi. Ali da sam malo mlađi, šta će meni treći rukav na sokolu? Vidi budale! Zašila čovjek u treći rukav na sokolu. Pa šta će ti pa lepo ideš da te neko počeša po lećima. Dođi ti je nekada se, dođi. Lepo ideš, ulicom, lepo. Dobar dan.
Počešte po leđima, molim to. Stanislas. Dobro, ajde, smejte se. Pa i većim kreatorima se pruku manje greške, šta? Bolje da si nam staš na neke uniforme. Kad ćemo zavetiti s ovim bilotićima? Jeste, nemam druga. Kako ćemo se u boju prepoznavati? Baš me briga. Razlikovat ćemo se po hrabrosti. Tako je, brate, da! Dakle, tebi osmi kod na rukavu. Pa ti nisi obaveštena, sine kartice. Pa ti nisi obaveštena. Pa umra starca, Leksa. Aaaa, je bila lepa sahrana? Aaaa, bila fenomenalna sahrana, to je bilo milion ljudi, to je bila kolona, to je bilo naš... Ali, ja nisam mogao prisutovati sahrani, nisam mogao prisutovati izvođenju 67. epizode serije o Džoršu. Da, da, koja kasni, samo ovo. Tatice, ja, počela su trudovi, ja, ja, vozim u bolnicu. Ma izlazi napolje! Ja. Kakva bolica se ti rekao lepo, Šurko, marš napolje, marš! Ja sam čvrsto odlučila da skaknem do Amerike i da dovedem ono minutičko džubre. Maka! Živog ili mrtvog na lancu, bre! Ali u ovoj kući ima jedan čovek kome ću sve kosti prebiti. Čuš, Rale! Ajde! Kažem da i u ovoj kući ima jedan čovek kome ću sve kosti prebiti. A misliš na njega? Na tebe! Ti si u ličnoj pesmi, ona natjera Georgina da se vucara s onom barabom. Marko, lepotani skulovo, jel te? Dođu u banku, dobar dan, dobar dan, 2 miliona u džep i kup, to je mili moj. Pa ja se njemu divim do imbecilnosti! Ja sam lepo njega zvao da on dođe kod nas, lepo, bude gost u našoj kući o tvom trošku, naravno, da malo porazgovaramo, da malo razmenimo ideje, možda ima neku, ali su ova govna bilotnička pesa privesa. Da, da, kradu moju poštu, podrugavuje stručne analizi. Ali! Bez premca. Jer Džoš meni piše na engleski. A ja to mi pišem. A on je engleski nepismen. Da, da.